i da napišemo jedan prompt za piće. Na ovom ovde promptu sam napisala svetlu pozadinu, sad želim da probam sa tamnom pozadinom i želim da probam da prska rakiju, a ne vodu, da vidimo kako će da izgleda. Znači, još jednom napominjem, nikako da ne stavite realistična fotografija, već komercijalna fotografija, studijsko svetlo, tamna pozadina, dinamični efekat, visoka rezolucija i tako dalje. Ovde ću podesiti, može da ostane 6:5, stilizovanje 500 i hajde da vidimo, enter. I odlično je ispalo, da pogledamo sve. Zaista je puno detalja. To je to. Kada je u pitanju prskanje, idemo na sledeći prompt. Hej, ne zaboravi da me zapratiš.